Miljana Kulić i Lazar Čolić je Zola Noća su napravili novi haos na imanju. Njih dvoje su se šestoko sukobili, a sve je počelo tako što je Zola odbio Miljanu kada je pokušala da ga poljubi. Kada ga je ugledala da sedi na garnituri u dnevnoj sobi sa Slađom Lasić, besna im je prišla i ispolivala ga je vrelom kafom. Slađa se uspaničila i počela je da doziva obezbeđenje da mu pomognu. Miljana, nemoj vrelom kafom, ne treba ti to, obezbeđenje, obezbeđenje, govorila je Slađa kada je Miljana polila Zolu. Jebaću ti mate, sada ćeš da vidiš. Polila si me vrelom kafom, govorio je Zola. Zola se je iznervirao i odmah istračao iz bele kuće i otišao da pobaca Miljanine stvari u jezero. Ovo nije prvi put da jedan drugome uništavaju lične stvari, što je strogo zabranjeno u realitiju. Miljana mu je uzvratila isto merom, pa su i njegove lične stvari završile u jezeru. Marko Đedović je pokušao da je odgovori od ove ideje, ali mu nije to pošlo za rukom.